Ne, izgleda da je 40 godina, pa sad vi računajte. 40. godina igranja, da. Igramo, da, to jako dugo i bivali smo svugde. Ovde je trebalo da dođemo jedne zime i sećam se da smo imali maler, da nismo mogli da stignemo. I sad to ne mogu se setim. To me ima i hahaj. Možda i 20 godina. Možda. Jer bio takav led na autoputu, nije bio očišćen autoput, i mi smo se klizali, klizali, klizali i nekako smo došli do Paraćina. Do Paraćina smo se vozili užasno dugo i onda smo shvatili da još sad treba da idemo, a nije bio ovaj novi put, nego je morao se ide kroz klisuru, onu sićevačku, i to je bilo nemoguće proći i onda smo seli u Paraćin, javili da ne možemo stignemo. Međutim, neki nam ljudi to nikad nisu oprostili. Ne mislim na publiku, nego na organizatore koji su to organizovali i od onda više nas niko ovde nije ni zvao. Tako da, eto, vidite, ima nekog Boga, da smo, evo, i mi živi i zdravi i da predstava još uvek traje i da smo, eto, došli sad u Pirot posle 20 godina kada smo bili na putu za Pirot. To sam morala da ispričam, da. A to je to, ali ja nikako da se setim kad sam ovde bila i danas me koleginica ovde iz Zaječarskog pozorišta rekla da smo bili ovde pre Dragejdus i ja i to je bilo davno, ali ne tako davno. Igrali smo jednu predstavu, duo dramu Joj Karmela. Da. Nekad je publika malo stidljivija, nekad je prosto, kako da vam kažem, onako razuzdanija i onda smo i mi. To je onda jedna uzajamna, kako da kažem, interakcija. Večeras je bilo jako lepo, ali mi smo se malo razmazili, mi smo naučili da nas još odmah podrže. Međutim, ne, bio je na kraju tako divan aplauz i bilo je reakcija, bilo je smehova, tako da mi smo zaista jako zadovoljni što se tiče ovdašnje publike. Drugo, to je vaspitana publika, publika u kojoj grad, u kome postoji pozorište, to se uvek oseti, to je negovana publika. Uvek je bilo ređe da ansambl predstave budu tako uspešne, znate, zato što je to mnogo teže napraviti, izrežirati i tako dalje. Ali bivalo je, srećom, u mojoj dugogodišnjoj karijeri, bilo je takvih predstava i u Narodnom pozorištu, i komedija, i drama, tako da ja mogu da se pohvalim zaista jednim bogatim iskustvom i lepim, zaista lepim doživljajima u teatru kome sam u krajnjoj liniji stvarno ceo svoj život posvetila. I ne mogu da kažem šta više volim. Kao što ne mogu da kažem da li više volim dramu ili komediju. Ja obožavam komediju, ali podjednako volim i dramu i opet kažem, imala sam sreće da igram različite žanrove. Tako da svaka, ali ovo opet ima neki svoj poseban, kako da kažem, oblik, ova mala forma, takozvana mala forma. I dobro, ova naša predstava je nekako ismišljena da komunicira s publikom direktno, nije to klasična predstava da se igra, a kao da je spušten četvrti zid, nije spušten, naprotiv, otvoren je, da. Tako da, zato kažem, mnogo zavisimo od komunikacije sa publikom, da. Ali mi, sve jedno, pošto smo mi ipak profesionalci, mi uvek uložimo istu energiju, isti žar, bez obzira kolika je reakcija publike na nas, razumete, da.